I pozdrav svim gledalcima, ja sam Profa. Dobrodošli na kanal Profa Podcast. Sa nama je doktor filozofije Velimir Abramović. Čast mi je da vas ponovo ugostim, doktore. Dobrodošli. Čast je moja, hvala vam na pozivu. I danas ćemo da govorimo kao i uvek samo istinu. Jeli? I samo ono što je provereno kao informacija. Hvala Bogu, hvala Bogu. Inače, sajt doktora Abramovića ostavit ću dole u deskripciji, tako da možete da posetite i da pogledate. A pre no što postavim prvo pitanje, samo da predočim publici šta može očekivati u ovom intervju. Vesko Savić i njegova zloupotreba psihijatrije, zbog čega će inače, čućete informaciju u ovom intervju, o Vučićevom padu, sve je to povezano, i o proglašenju veleizdaje u roku od 6 meseci, a to je rok koji je dala ruska država. Zatim ću pitati doktora Velimira o Teslinoj ezoteriji, budući da je doktor Abramović po meni najupućeniji čovek sa prostora Balkana kada je reč o izučavanju Teslinih pronalazaka i njegovog života. I na kraju, eto, ćemo i pomenuti neke neverovatne podudarnosti datuma predaje Kosova, datuma bombardovanja Srbije sa drugim datumima velikih događaja kada su neki zvaničnici likvidirani. Verujem da će ovaj intervju biti dosta zanimljiv i pun informacija koja će mnogi hteti da čuju. Doktor, evo da krenemo sa prvim pitanjem. Šta nam možete reći o Vučićevom padu i o proglašenju veleizdaje Vučićeve veleizdaje već u narednih 6 meseci. Kako i zašto mislite da ćete od toga doći? Pa zato što je Vučić engleski agent kao i Toma Nikolić. Znate, kad se cepala radikalna stranka, ona se pocepala na CIA i na MI6, znači na američki deo, a to je Šešelj koji je američki agent, a ova dvojica su engleski agenti, tako da su Englezi koji inače guraju srpski nacionalni program. To im je jedan od instrumenata moći na Balkanu, da se prave veći Srbi od Draže Mihajlovića. Dakle, oni su u stvari gurali Rio Tinto, jer Rio Tinto je engleska kompanija, engleska firma. E, to protiv toga su Rusi. I sad šta se dešava? Sada Rusi preko Nemaca, ovaj dečko, ovaj Sava Manojlović, on je direktni stipendista Konrada Adenauera fonda, znači direktno radi za Nemačku obaveštajnu službu. Što je interesantno, njegov profesor, ovaj Zoran Tomić sa pravnog fakulteta koji mu je sponsor, on radi za Francusku obaveštajnu službu, ali za rusko odelenje. Rusi su u pozadini, jer Rusi hoće da dobiju, u stvari, da kažem, te rudnike, ni u pitanju litiju, i zato se bore protiv Engleza, vrlo prosto. Dakle, nije u pitanju uopšte litijum, nego su u pitanju drugi retki metali, nobidijum, rubidijum i tako dalje, koji su neophodni za kosmički program i za razvoj aviona, kao takođe i veštačke inteligencije. Zašto to kažem? Pa zato što ljudi misle da im treba litijum za baterije. Baterije se sada pravi iz natrijuma, iz jedinjenja natrijuma, dovoljna je morska voda. Tako da i jedino što je problem u tome jeste što vrlo brzo gube elektricitet. To sad uzimaju Kinezi da reše i uskoro će baterija biti koliko god hoćete jeftinih iz praktično elemenata kojih ima u moru, u okeanu. Onda pretpostavite da je to neiscrpno. Znači, cela laž o litijumu je plasirana samo da bi Rusi, da kažem, izbacili Engleze u vezi ovih vrlo ozbiljnih, da kažem, i ceo spisak je toga ovih metala, retkih metala i retkih zemalja, lantanide, aktinide, ima tu nešto što je njima od izuzetnog interesa, a litijum je samo jedan paravan. E sad, Vučić nije obezbedio, da kažem, Englezima da uzmu Rio Tinto kako treba, I onda su oni ušli u proces sa zakonima, sa referendumom, sa zemljištem. To je ispalo sve vrlo amaterski. Tako da sad Rusi u stvari, pošto je to te ista žila koja ide preko Srbije do Republike Srpske. Pa tako da Rusi uzimaju celu liniju tih retkih zemalja i retkih metala i zato su protesti. Proteste vode u stvari Rusi, samo što ne direktno, nego sasvim indirektno. E, što se Vučića tiče, njegova sudbina nije direktno vezana za Rio Tinto, nego je vezana za u stvari potpisivanje, da kažem, ne samo
priznanja Kosova. Ok, Kosovo će priznati Srbiju, nego i Srbija treba da potpiše da se slaže da Kosovo bude u svim međunarodnim institucijama. To formalno nije bitno, Kosovo je već priznato od mnogih zemalja kao država, pa nije važno to za njih kao verifikacija državnosti, nego je to neophodno zato da se pokrije potpis Gorbačova na Malteškom memorandumu iz 1989. kojim je on dao Kosovo. Kosovo nije dao, niti će ga dati ni Vučić, ni Tadić, ni ne znam, Milošević, koji jeste, da kažem, formalno bio američki agent, dakle poslat od Rusa pa vraćen iz Amerike u Srbiju, da uvede Srbiju u rat, koji je potpuno besmislen, jedan rat za Srbe, zato što je unapred bio izgubljen i to je bilo jasno, da ne može da se Srbija sama bori sa NATO paktom, pri čemu je tada, da kažem, Jelcin bio pijan u Kremlju, pa je to nije mogao da da ni S-300, ni S-400, ništa, dali su Hrvatima, sve to znamo. Znači, u stvari, Srbija ostavlja na cedilu. Zašto? Zato što je potpisan međunarodni državni ugovor između Rusije i Amerike. I tu nema, to se sprovodi. A tu je napisana i potpisana od strane Gorbačova i ovoga Busha starije, znači oca Bushovog, na Malteškom memorandumu predaja Kosova i ova američka baza koja tamo postoji. I tu ne možemo apsolutno ništa. To što je siroma Oliver Ivanović nešto pokušao, pa videlo se kako se to završilo. Pa pre njega je to pokušao Đinđić. Pa Đinđić je pisao 15 dana pre atentata svim velikim državnicima pisma. Pisao je Bushu, pisao je Putinu, pisao je Širaku. Međutim, ne dolazi u obzir, to je prosto, mi smo mala zemlja, oni su velike sile koje su podelili našu teritoriju. Završena priča, možemo da bombardujemo Moskvu, ne znam, London, ne znam, New York, ne možemo. A onda šta? Onda mora se nađe potpuno drugačiji izlaz iz, da kažem, te zavrzlame, tako da narod preživi, što, bojim se, nije slučaj. U našem slučaju narod je fizički, da kažem, opada brojno. Zašto? Zato što imamo potpuno pogrešnu politiku i u krajnjoj liniji izdajničku crkvu. Mislim, pazite, ova crkva radi protiv srpskog naroda, pa to je evidentno. Zašto? Zato što to i nije naša crkva. Sveti Sava u stvari nije naš monak srpski, nego ruski. Njega je Rus zamonašio, znači on je ruski monak. Pa onda recimo Njegoš. Njegoš nije crnogorski vladika, nego ruski vladika u Crnoj Gori. On je dobio vladičanstvo u manastiru Aleksandar Nevski u Podmoskom. Mislim, o čemu mi pričamo. Tako da ovde je sve pobrkano i vlada jedna totalna konfuzija. Vučić i Adam on svima kaže da. Kaže da i Amerikancima, i Evropi, i Rusima, i kogod pita, i Albancima. Svima kaže da i Edi Rami. A kaže naravno i Srbima i naravno došao u bezizlaznu poziciju zato što je sada u sukobu u stvari sa jednom vrlo velikom engleskom kompanijom, čije je on ugovore potpisao, ne samo stara vlast, pa znate ko je prvi to potpisao? Pa Dačić, koga niko sad ne pominje, to je 2012. godina, to je predsednik vlade Dačić. I tako da, to je sve potpuno jasno, nema tu nikakvi, krši se ustav, zašto? Ne, nije toliko važno pravosuđe, kako pravosuđe? Nego je jako bitno da se izbaci preambula o Kosovu iz Ustava. Vidite kako je pitanje, recimo, za ustavni referendum. Da li se slažete sa aktom promene Ustava? I ako narod kaže da, a izbačen je cenzus za to slaganje, pa onda možda menjate šta god hoćete. Tako da je sve, mislim, kristalno jasna situacija. Ja ne vidim uopšte kako mi možemo na vojnom, ekonomskom ili političkom planu da delujemo bilo kako protiv tih sila i tih namera, ali imamo filozofiju, imamo nauku, imamo kulturu, dakle imamo na kraju krajeva i jedan oblik naučne religioznosti slobodne, ljudi koji nisu uopšte vezani za Srbiju, to su hiljade i hiljade mladih ljudi, informatičara koji rade u svetu. Oni u stvari sada iz informatičke civilizacije prelaze u jedan oblik naučne duhovnosti koji je po meni revolucionaran. Evo mi recimo imamo sada i masonsku ložu Nikola Tesla, ima i Mihajlo Pupin, ima i Njegoš, ali Nikola Tesla je najvažniji. Zašto? Zato što je on u stvari inspiracija mladih ljudi da grade jednu novu harmoničnu svetsku civilizaciju na osnovu srpske matrice.
Ta srpska matrica je Teslina tehnologija, Teslina enigmatična tehnologija koja je i dan danas nejasna i njegovi eksperimenti sa slobodnom energijom, na kraju krajeva prvi stav veštačke inteligencije i robotike, daljinsko upravljanje je takođe Teslin. I mi ne smemo to da napustimo uopšte. Mi ne možemo, to je jedini izlaz, ne samo za nas, za organizaciju, da kažem, života u Srbiji, da to bude organska poljoprivreda i duhovne institucije, u stvari naučno-tehnološko-spiritualnog tipa, ne obične, znači teslijanske, nego je to izlaz i za ceo svet. A dokaz za to je Elon Musk, koji je lepo stavio u naslov Tesla, pa su ga onda tajna društva progurala da bude najbogatiji čovek u svetu. Pa nije on te pare zaradio, pobogu, nego te pare su mu date na upravu. A date su mu na upravu samo zbog Tesla. Znači, on je u stvari taj koji to oličava, koji to utelovljuje. A to je po meni sve apsolutno jasno. E sad, Vučić to ne shvata. Vučić ne razume u stvari da je Tesla njegov jedini izlaz. To njemu na pamet ne pada. Jer je on suviše zarobljen u te nacionalne, pa boga mi i mafijaške neke aktivnosti. Tako da sad, kad je bio kod Putina, njemu je rečeno da za 6 meseci mora da siđe sa šefa stranke, zatim da skloni preambulu iz Ustava i da taj Ustav da nakon toga usvoji na referendumu i na taj način on će istorijski svojom izdajom pokriti u stvari potpis koji je dao Gorbačov za davanje Kosova Albancima, odnosno Americi. A to je stara politika kominterne još iz 1919. godine. To je jedan, znate, velike sile ono računaju na dugi rok. I ako pročitate šta je kominterna zaključila o tadašnjoj kraljevini SHS, da je to tamnica naroda, da su Srbi narod hegemon, da je to rekonstrukcija Austro-Ugarske, da to mora da se raspadne, rasturi, uništi. I to je učinjeno najzad. Jer pazite, ko je u stvari, ko je rasturio Jugoslaviju? Pa generali iz JNA. JNA je rasturio Jugoslaviju. A ti su generali bili svi komunisti. A gde je bila centrala komunizma? Pa u Moskvi, u hotelu Lux. Sigurno nije bila u Africi ili na Grenlandu. Tako da je sve kompletno jasno. Ja, bar meni, i Vučić mora, u stvari, on se sada bori za sopstveni život. To nije više u pitanju opstanak na vlasti. To je završeno. On za 6 meseci mora da demisionira. Nema govora ni o kakvim izborima na koji će on biti posle doživotni predsednik. Ono ne može ništa da ga spase. A evo zašto? Što kao engleski agent on je u stvari počeo da radi za Ruse zato što je nesposoban. Jer on nije u stanju da obezbedi Rio Tintu. Očigledno da ispuni ugovor. Pa kome objektivno to ide u račun? Samo onom ko će da naslede, da kažem, te rudnike, a to je u stvari ta ruska strana. I prema tome, on nema nikakvu šansu. Naravno, on je prvo predugo izbegavao da prizna Kosovo. Trebala je, po mom mišljenju, Srbija prva da prizna Kosovo, da otvori granice, da uloži kapital u Prištinu, pokupuje pola Prištine, zatim da vrati crkvenu imovinu pre toga svu, tako da crkva na međunarodnom sudu se sudi za imovinu na Kosovo. A šta se umesto toga desilo? Umesto toga crkva je tajno uzela 3 milijarde dolara pre nego što je Kosovo priznato. Tako da je crkva namirena za Metohe. Ne za ove koje čuva UNESCO, nego za 60% kosovske teritorije koje je kralj Aleksandar dao crkvi, pobogu. Tako da crkva zato tako, kako bih rekao, neiskreno učestvuje u odbrani Kosova. A ako crkveni verodostojnici pređu crtu, kao što je prešao Amfilohije, kao što je prešao Atanasije, kao što je prešao vaš u stvari Irinej iz Niša, kao što je to uradio i na neki način, ali ranije od njih Artemije, onda likvidacija, očisti se taj crkveni vrh i dođe jedan francuski agent koji radi za rusku službu, a to je Porfirije, koji proda, recimo, molim vas, on proda crkvu Svetog Đorđa u tom selu gde treba da se kopa rudnik u Jadru, on to crkvenu imovinu proda za velike pare i zatvori crkvu za narod. Pa to su ljudi pričali na televiziji. Tako da je sve potpuno jasno. Ovaj narod je izdao. Ne samo od Akademije nauka, to je jasno, i od svog univerziteta, koji takođe ćuti, nego pre svega od svoje vlasti i što je najgore od svoje crkve.
Tako da ovaj narod postao rodovska zajednica. Mi smo se na neki način istorijski vratili na sam početak lepensko-vinčarske situacije gde smo imali prirodu, Boga i sebe same. Nikakve institucije ne funkcionišu. Tako da niti ovde ima države, niti ima plemena. Znate, u plemenu zna se vrač, zna se poglavice, imate kome da se obratite, nešto funkcioniš. Ne, ovde funkcioniše jedna fluidna civilizacija gde u stvari mi možemo da se spasemo samo pomoću ideje, jer ideje su zakoni koji deluju sami po sebi, kao matematika. Ne morate vi priznavati Pitagorinu teoremu, ali sazidajte kuću od pet spratova bez da kažem a na kvadrat plus b na kvadrat jednako c na kvadrat. Znači vi matematiku, hteli ne hteli, morate znati i poštovati gravitaciju. Tome služi onaj visak na građevini, Palibela i tako dalje. Znači morate poštovati prirodne zakone. Jedino na našoj strani su prirodni zakoni. Zato se ja borim za jedno potpuno novo društvo, za naučnu duhovnost. I krajnje sam optimističan, jer protiv prirodnih zakona ne može ni NATO pakt, verujte mi, čak ni oni. Pa Boga mi, čak ne bi mogla ni Putinova ova fantastična armija koja može da uništi, odnosno da potpuno priguši američku elektroniku, tako da oni nisu u stanju ni telefon da koriste, a kamoli nešto drugo na tim svojim ultra modernim tehnološkim brodovima. Prema tome, dragi prijatelju, sve je potpuno jasno. Vučić sada mora sam da se išnjira iz vlasti. To je, kao što je on doveden, tako isto mora da bude odveden. I po mom mišljenju bit će ovde ustavotvorna skupština i napravi, da kažem, uspostavit će se kraljevina Srbije. Jer to onda rešava, pazite, to onda Rusima rešava problem zle karme prema Srbima. Oni su nas toliko, mislim, izdavali da je to više nego skandalozno. I oni jako dobro paze na to da ipak među Srbima nađu te izdajnike koji će da pokriju u stvari te njihove istorijske, da kažem, nepodopštine, brljotine i trgovine koje su radili sa srpskom teritorijom, konkretno u vezi sa Kosovom. Prema tome, zato Rusi kaže ovako, jednostavno. Vidite, kaže, kako Srbija bude prema Kosovu, mi ćemo to podržati. E onda Rusi nađu izdajnika Vučića da to sve potpiše protiv Kosova, kažu, pa eto, vidite, mi smo hteli da podržimo, ali Srbi su sami dali Kosovo. I to je jedan mehanizam koji velike sile koriste sa malim zemljama, bez ikakvih, naravno, problema. Eto, to je otprilike to u vezi zašto mora Vučić da padne. Zato što on nije samostalna ličnost, niti on pobedio na bilo kakvim izborima, nego su te izbore je dobio Ruski operativni centar za njega ovde i naročito centralni kompjuter i programer za centralnim kompjuterom. Eto, tako se odigravaju izbori ne samo ovde, nego i u Americi. Pa videli ste šta je bilo sa Bidenom. To je sve jasno. Ovo su veoma, veoma snažne reči koje ste sad ovdje ispričali javno. Meni je dosta da kažem te gluposti i te lažnosti. Pazite, ne samo što nas laže vlast, nego nas lažu i alternativne televizije. Laže nas ovaj cela grupa agenata koji se predstavljaju kao nezavisni nekakvi mislioci na nekim televizijama, a evo o tome možda razgovaramo, to su uglavnom pre svega u centru, da kažem, tih stranih obaveštenih službi, naši agenti su sve neuropsihijatri, ja ću da im navedem poimenično. Ja, mislim, to su stvarno, ove reči imaju veliku, veliku snagu. Nadam se da će neko to tu... Iz prethodnog intervjua ja sam video, kad smo porazgovarali, da ima puno logike u svemu što govorite. E sad, naravno, ovde smo malo optužili i crkvu. Izvinite, kad smo o crkvi, samo da kažem jednu reč. A to je sledeće. Svi kažu, recimo ovaj doktor Raković, ovaj koji se smatra izdanim zato što je Krivokapić predsednik crnogorske vlade, on kaže Krivokapić je podmetnut Amfilohiju. Ja kažem, Amfilohija nije ni dete naivno, niti je bio mlad, niti neiskusan. Ne, Amfilohija je Krivokapića podmetnuo narodu. Kaki podmetnut Krivokapić Amfilohiju? Kod je on neki malo umni dečak? Ajte, molim. Znate kako, ja sam
svakda nešto slušao i čuo o pojedinim sveštenicama, o pojedinim monasima i tako dalje. Međutim, ima i onih stvarno dobrih i čovekoljubivih. Ja imam i sreću da sam naišao na mog duhovnika koji je takav. Ja od njega nisam čuo ništa loše za crkvu, ali jesam čuo od mnogih sa strane, pogotovo kad sam počeo da se bavim ovim poslom i kada su eto počeli ljudi da mi pišu i da me upućuju, eto kog trebamo, na primjer, sledećeg da pozovem na intervju i tako dalje. Među njima ima i sveštenika koji su mi rekli neke stvari o vladikama koji pripadaju LGBT organizaciji, gay populaciji, i još neke stvari. Sad, ja ne kažem, to je 100% istina, ja u to nisam siguran. Ja povodom tog pisma meštana Jadra, patrijarhu Porfiriju, u kojem postavljaju pitanje jeste li prodali crkveni kompleks Rio Tintu. Pa što pitaju, znaju da jeste. Šta? Naravno da jeste. Kako odgovara Porfiri? Ne određio, ne kaže nisam prodao. Nego priča da je crkva ima ekonomske svoje, znate, zahteve, postoji taj način, nešto potpuno neodređeno odgovara, ništa. A htio sam vas pitati sa kojim se to datumima poklapaju datumi predaje Kosova i datum bombardovanja Srbije? Vidite, na primjer, ko je u stvari, da kažem, izvršio tu glavnu desrbizaciju Kosova, to su uradili komunisti. E, i to upravo Titovi komunisti nakon 1948. odnosno nakon rezolucije Infobiroa, kada smo se mi navodno odvojili od Staljina. U stvari to je bio dogovor Tito-Staljina, ali to je sad, da kažem, posebna tema. Međutim, na koji datum, molim vas, je izglasana rezolucija Infobiroa? Pa na Vidovdan, 28. juna 1948. godine. Pa molim vas, na koji datum je proglašena Kraljevina SHS i završen praktično Versajski ugovor 1920. godine? Pa takođe na Vidovdan. Pazi, na Vidovdan se završava Versajski sporazum kojim nastaje, da kažem, Kraljevina SHS. Zatim na Vidovdan je predat i Milošević, to što se tiče ovako, da kažem, Vidovdana. A onda imate, recimo, zanimljive datume u vezi bombardovanja 1999. Bombardovanje počinje 24. marta, a to je rođendan Vojislava Koštunice. Znači, oni su već znali i da će onda da bude predsednik, da će da dobije izbore, sve to bilo setovano. Tu narod je samo, da kažem, odigrao jednu predstavu. Pa onda na koji datum je ubijen nesretnik, kako se zove, Đinđić, koji umjesto se bavio filozofijom, on je krenuo da bude predsednik vlade, pa to samo glup filozof može da uradi, ali mislim, umjesto da napravi institut, jednu kritičku ustanovu intelektualaca, da imamo nešto u Srbiji, on je išao da se raspravlja sa privrednicima, mafijašima, agentima, policijom, vojskom. Strašno. I naravno završio kako je završio. Hoću da kažem, on je ubijen 12. marta, martovske ide su 15. marta, znači nisu martovske ide, ni u pitanju Cezar. Ne, nego u pitanju rođendan Ratka Mladića. Ratko Mladić je rođen 15. marta, to je dan na koji je likvidiran Đinđić. Tako da oni jako paze na te datume i recimo koji je datum sad određen za referendum, određen je 16. januar, tako. Pa šta se desilo pre neku godinu 16. januara? Pa ubijen je Oliver Ivanović, čovjek koji je hteo da ostane na Kosovu. Rekao ja ostajem na Kosovu. Prvo što su uradili, prebacili su ga u Beograd, mrtvog. Strašno. Mislim, to su te stvari koje se rade ritualno, to ću da kažem. I to se setuje namerno. I znači, referendum je u stvari o Kosovu. Zašto na taj datum? I odmah je Dačić potpisao tog momenta. Jer Dačić kad je krenuo, znate ono, da one neke države angažuje za otpriznavanje Kosova, da povlače priznanje Kosova, onda su Rusi sad, kad se sastavljala ova takozvana nova vlada, kad je bio reset, Rusi su tražili da on ne bude ministar spoljnih poslova. Ali ne mogu da ga potpuno uklone, nego zato što je Dači crna ruka. Ne znam da to znači, on je crna ruka. To je Engleska. Pa ne mogu sad Rusi da uklanjaju engleskog čoveka, to moraju Englezi.
pa su onda samo insistirali, jer kad se jedni ne slažu, drugi onda moraju da nađu neko rešenje ako neće da otpišu čoveka. Englezi nisu hteli da otpišu Dačića, čak u njihovim krugovima se govori da on šarmantan, što nije netačno, on je ponekad i duhovit i šarmantan, a sad se jako ozbiljio, ja da ne vidi da je stvar gotova. Sve samo potpisuje, ćuti, ne kritikuje ništa. Nisi manji od makova zrna jer je u pitanju život i njemu i Vučiću i svima, pa to tome se radi. Tako da nije više zezanje. Do sad je bila igra, sada više ne. Posle ove Vučićeve posete Rusima, gde on jasno mu je stavljeno do znanja šta mora da se uradi, sad nek kako bih rekao, gleda šta će. Jer na kraju, pazite, on pošto je engleski, njega će likvide ne Rusi, nego Englezi. Onako ne uspe, on objektivno sada za svojom nesposobnošću radi za rusku stranu. Pa šta će Englezima nesposoban čovjek, oni imaju Jamesa Bonda, mislim, najsposobnije ljude u istoriji marketinga MI6. Tako da je stvar, kako bih rekao, gotova, završena. A uvek nađu nekog zaista poštenog i simpatičnog čoveka kao ovaj Sava Manojlović, koji je jedan sjajan dečko i koji u stvari ne zna tačno šta radi. Njemu očigledno, jer on, da se malo osvesti, on bi pobegao glavom bez obzira u mišiju rupu, sklonio bi se iz protesta, iz cele te akcije. To nije nikakva akcija za narod, to je jedna prijavština obaveštenih službi gde se vodi rat preko našeg naroda. Ali to se stalno dešava, to se stalno radi. Ali kažem vam, posebno su interesantni ti datumi koji se biraju, gde nađeš 16. januar, mislim, baš interesantno, ali baš to će se desiti tad. Znači, izdaja Kosova na datum kada je u stvari ubijen čovek koji je teo da spase severni deo Kosova za srpsku populaciju, da oni tu opstanu. Međutim, neće moći da opstanu. Po svim tim znacima bit će oluja i na severu Kosova. Ništa, će sednu na kamione i doći će u Srbiju koja je onako prazna. To će se tako završiti jer su odvali Englezi drže taj srpski deo Kosova i oni su to, kako bih rekao, potpuno prodali, izdali. Oni su trgovali očito sa tim delom populacije, inače ne bi ubili Oliver. A njega ubija i MI6, koga je ubio, ni kakvi Srbi. Dobro, izvršilac to nije ni tako važno. A znate zašto? Ko je gradio Pećku Patrijaš? Mehmet Paša Sokolović, veliki vezir, turskim parama, tako. Znači, turskim parama je sazidana Pećka Patrijaršija. Koga je ostavio tu za prvog patrijarha? Brata Makarija, rođenoga brata. E, a znate zašto on to uradio? Kako može turski vezir da pravi, da odvaja u stvari deo Turske imperije kao da i da predaje to hrišćani? Pa da li je to normalna operacija? Mislim, da li to iko zna? Da li to zna sultan? Da li to zna divan? Je li ova vlada? Naravno. Međutim, šta je tu vrlo bitno? Vrlo je bitno znati da je Ričard Vladljeg Srca osvojio Carigrad 1230. neke godine, 34. ili 5. I onda je tu ostavio jednu krstašku postaju koju je Mehmed II. Osvajač kad je osvojio Carigrad 1453. godine i pretvorio ga u Istanbul, on je sačuvao to jer je to u stvari... To su vitezovi okruglog stola kralja Artura, to je u stvari engleska tajna vojna diplomatska postaja koja postoji tu od 13. veka. E, oni su u stvari uzeli Mehmed Pašu Sokolovića kao janičara, prvo su ga doveli iz Žiče, ni on, nema ni govora o toj priči Andrićevoj. Mislim, Andrić koji je u stvari otac Hrvat, majka Jevrejka, šta ima sa srpskom literaturom? Mislim, samo što piše na tom jeziku, ali okej, dobro. On kaže, mislim, on je uneo u stvari kroz literaturu jednu istorijsku laž, a to je da je on otet, ne znam, od majke Mehmed Paša, pa iz onih bisaga se kroz plac se pozdravlja sa roditeljima, to je danak u krvi, mislim, to je netač. On ima 20 i neku godinu kada su u stvari došli iz Carigrada upravo ti krstaši u Žiču, dolazili su u hrišćanske manastire, videli bistrog čoveka, sjajnog, iz tri reči se to odmah zna, službe to znaju od uvek od Vavilona, dođi ti kod nas da radiš. E, tako su ga onda protežirali sve do pozicije velikog vezira. Tako da je u stvari Pećka Patrijaršija, to je u stvari jedna engleska, kako bih rekao, engleska postaja koja je nastala na osnovu
hrišćanske mogućnosti, a hrišćansku mogućnost u stvari su, kako bih rekao, dali sami Rusi. I onda se to spoji. I onda srpski pravoslavci usvajaju Pećku patrijaršiju, koja je u stvari, da kažem, jedna englesko-katolička obaveštajna akcija iz 13., 14., 15. i 16. i 17. veka, to treba više stotina godina, usvajaju kao nešto što treba apsolutno braniti kao svetinju. A mi u stvari smo lepensko-vinčanska kultura, mi ništa sa hrišćanstvom nemamo se čistog zla, jer kad su Nemanjići počeli da ovde hrišćanstvo propovedaju i ubijali ljude da bi prihvatili hrišćanstvo i proterivali bogumile, tog trenutka je cela srpska nacija i država i narod sve krenulo na dole. Gubimo ta državu, gubimo sve. Do dana današnjeg mi nemamo državu. Nešto malo urađeno u doba Obrenovića, ali je to stopirano 1903. i već 1918. 19. i 20. kralj Aleksandar, koji nikad nije ni bio kralj nego regent, on ukida, čoveče, i Srbiju i Crnu Goru. I sad mi prigovaramo Crnoj Gori što je vratila suverenitet. Pa šta da rade ljudi? Oni čuvaju tu egzistenciju, golu egzistenciju srpstva. O tom se i radi. To jedino što može da preživi sa nekim suverenitetom od Srbije, to je to kod Mila Đukanovića. To je ljudi uopšte to ne shvatio. On se maskira u Crnogorca da bi preživjelo srpstvo. Kakav je on? Mislim, to su ludosti. To je toliko nerazumevanje istorije, situacije trenutne, onda načina na koji se vodi politika, da je to potpuno neverovatno. Ali jednim delom je to glupost, a Boga mi drugim delom je izdaja. Izdaja direktnih nacionalnih interesa. Tako da mi moramo da idemo u veliki reset kompletne srpske ezoterije prvo. Znači prvo da mi imamo ljude koji su intelektualno i duhovno sposobni uopšte da vode narod. To ni akademija nauka. Pa to su 150 izdajnika sedi tamo, čoveče, koji radi za strane obaveštajne službe. To treba hitno ukinuti, raspustiti akademiju nauka. To je ono pod urgent. Međutim, ko to da uradi? Tako da se ova država u stvari prirodno raspada s jedne strane, znači u smislu državnosti, u smislu narodne organizacije, u smislu institucija, ali narod počinje da se samo organizuje na bazi prirodne matrice. Nisu smeli da diraju zemlju, zemlja je kraj te priče. Mislim, znate, matrica vinčansko-lepenska, koju mi u stvari nosimo od pre 11.000 godine, mi smo starosedeoci ovde na Balkanu, ta matrica u suštini je jako vezana za zemlju i prirodu. Znači, sve možda diraš, ali Rio Tinto sada prelazi tu crtu i sad se iracionalno budi jedna vrsta odbrane. Neke službe to koriste, ali nije to bitno. Oni su na jednom talasu koji je prirodan i to je ta pobuna koja će sada da proizvede ekološki bunt, ekološki ustanak, već je to u toku, na čije čelo će se staviti ovi informatičari, znači ljudi koji su visoko obrazovani u modernim tehnologijama, oni su shvatili da u stvari postoji prirodni resurs koji mora biti harmonizovan sa našim potrebama, a za to je potrebna pre svega očuvana priroda, pamet i vreme da mi veštačku inteligenciju napravimo takvu da nam služi, a ne da nas uništava. A za to je potrebna etika. Ta etika jeste prirodna etika, etika prirodnih zakona. Tako da ja mislim da je sad pređena crta i da sad počinje da se rađa jedna nova Srbija na koju ni obaveštene službe, ni naša vlast, niko neće imati presudnog uticaja, neće se snaći, jer, da kažem, imaju nisku svest, tako da neće ni razumeti proces. Oni su u stanju uopšte da shvate šta se dešava. A nije to samo odbrana nekakve imovine, zakona o eksproprijaciji, to ne. To je pobuna bića naroda koja je vezana za geomagnetsku zonu Balkana. A ta geomagnetska zona Balkana nosi u sebi upravo tu prirodnu matricu koju je Tesla iskoristio kao osnovnu viziju i ako ste kao osnovnu matematiku, prirodnu matematiku koja proizvodi stvarnost u svojoj tehnologiji. Zato njegova tehnologija nije protivprirodna, nego je potpunosti u skladu sa prirodom i zato će cela nauka morati da krene Teslinim putem jer je u pitanju očuvanje planete. A mi u Srbiji ćemo biti prvi da to izborimo. Pogledajte šta radi Novak Đoković. Pazite šta je on rekao. Znači, on je čovek koji apsolutno je nesporan ovde, ne samo kod nas, nego uopšte. I on u stvari shvata čist vazduh,
čista zemlja, čista voda, on kao sportista to najbolje razume. Rekao da lagano će ovde sve da se menja i zajedno, mislim lagano, 6 meseci nije tako lagano, to je vrlo brzo, ali verujte, do aprila ovo će biti potpuno nova zemlja. Ovo ništa neće opstati do tada. Od ovoga što funkcioniše, da kažem, danas kao instrument vlasti. I ova zbunjena Ana Brnabić, koja ne zna gde se našla, koja će na kraju da pobegne na Krk, odakle su njeni rođaci, one Hrvatice, u stvari, one tamo dve njene tetke su pevale kad je postala predsednica vlade. Oj, Anice, ne na kišu bez kabanice. Računa, gde si, kaže, postala predsednica vlade tim primitivcima koji će da te skuvaju na kraju u kazanu na Terazijama. Strašno. Ali ja sam jako optimističan. Gotovo je ovo. Znate, to čak i ljudi koji rade za službe, nema veze, ovo što sam pomenuo napred, i njih će prevazići situacija, jer služba mora da prati kosmološke zakone, zakone fizike i metafizike. Inače, ako ih ne prati, služba ode na đubrište istorije, a zakoni izaberu nove ljude koji će biti nosioci tog napretka i evolucije. Tako da, ako vi imate dobru ideju, preko puta vas sedi, ne znam, KGB, MI6, ako god, vaša ideja pobeđuje, jer oni ako ne prihvate vašu ideju, tog trenutka oni idu na đubrište istorije, a vaša ideja prolazi. Jer kad dođe vreme da se neka ideja ostvari, nikakvi tenkovi je ne mogu zaustaviti. Tako, na taj način ja, recimo, volim da razgovaram sa svim agentima svih mogućih vrsta iz jednostavnog razloga što imam bolju ideju od njih. I onda, umesto da ja radim, ne znam, za KGB, za CIA, za oni rade za mene. Naprosto sam pametniji od njih. I to je, u stvari, jedini način na koji možete da funkcionišete kao slobodan čovjek. Inače, ako gledate materijalnu stranu, da li dobijate pare od ovog onog, da li imate interes taj i taj, e onda radite kod Dejan Lučić, u stvari, za CIA i gotovo. Šta je? Šta da očekujemo nakon 6 meseci otprilike? Ja sam nešto čuo da će eventualno možda Vučić da priprema Obradovića ili nekog poput Obradovića da preuzme kormilo. Ma prijatelju, pripremo i Hitler, naslednika i Mussolini, pa nije bilo ništa od toga. Mislim, ne drži on situaciju rukama, ne može nikog da pripremi. On može samo, on gleda da sačuva sebe i familiju, ništa drugo, ne. To je jedino što ga sad, lagano će to da shvati. Nije još do kraja, još misli da je predsednik. Pa dobro, ajde. Jer on, pastel, on uopšte ne vodi ovu državu kao predsednik nekakve zemlje koja ima ustav, zakon i td., nego kao privatnu firmu. Ti ćeš to ovo prodajem, idem da se dogovorim sa seljacima šta ćemo, pa ne radi to državno. Tak i njegov način govorenja uopšte nije državnički način govora. To je onako privatno dogovaranje u vezi interesa koji mogu i da se menjaju, pa ćemo da se nagodimo, ponaša se prema budžetu kao da je to njegov džeparac, pa ga deli tako narodu. Mislim, to ne može. To jednostavno se vidi da je vlast apsolutno izašla iz forme u kojoj može da bude podržana od evropskih zemalja, od Amerike, pa naravno i od Rusije. Jer on jako mnogo odugovlači s tim priznanjem Kosova i to Rusi više neće trpeti. Morat će to da kažem da završi. Nema. Ako neće da završi, ode familija. Nije tako prosto to. Ja sad gledam ove, kako se zove, Pablo Escobara i ovu seriju. Pa to je potpuno identično kao ovde što se događa, pri čemu Amerikanci u onoliko administraciju nađu čoveka koji se preziva Escobar i stave ga za ovde. To opet zezanje. To je isto kao ovaj 16. januar, mislim, za referendum. Glasanje na referendumu, jasno je da je to datum koji govori o tome čemu služi taj referendum suštinski. Oni nađu Escobara, da Escobar sad raspravlja s ovima našima zbog Jovanjice, zbog toga što su naši, evo vidite, Šarića, zbog koga je smenjen ceo vrh policije, mislim. A onda su oni dobili odlikovanje. Zašto? Jer ovde država, isto kao što je jedan deo kolumbijske države radi u stvari sa narkodilerima i za narkodilere, a ovde izgleda da celokupna država radi, da kažem, sa narkoticima i sa nedozvoljenim finansijskim operacijama, tako da ovde je, da kažem, gora stvar nego u Kolumbiji. Jer tamo je bilo nekih poštenih advokata, nekih koji su se suprotstavili celoj toj stvari.
Ko ovde u Skupštini da se suprostavi? Ko u vladi? Ko ja ne vidim se iko suprostavlja. Suprostavljaju se ova deca s pravnog fakulteta i mislim sportisti itd. Tako da sve je u stvari vrlo, vrlo jasno i ovo je sada period kada se dubinski stvari menjaju da bi se manifestovale manifestovali na drugi način. Jer recimo neki, ako bi na primjer rekli, ok, ajde da smenimo sad Gašića u ne znam, bi, pa ćemo dovesti nekoga drugog, ko će da bude za nacionalne interese, ko neće da gleda samo se obogati, nego, mislim, nešto da uradi za narod, takvog čoveka strane službe ne bi dozvolile ovdje. Tako da je nemoguće, kako je, sa nivoa institucionalnih obaveštajnih službi, nemoguće je sada uraditi bilo kakav rekonstrukt. Znači, mora da cela stvar ode potpuno da se rastvori u narodu. Država ova se rastvara u narodu, u narodnim protestima, i s toga mora da izađe ustavotvorna skupština. To je sledeće, posle pada Vučića i to. Ide ustavotvorna skupština na kojoj će narod da glasa, jer i za kraljevinu i za republiku. Ako budemo za kraljevinu, a na to idu i Englezi i Rusi, to je dogovor rusko-engleski, da mi budemo ovde kraljevina, znate zašto? Jer onda je Kosovo otpisan. Ne može srpski kraj da bude nad Arbanasima, nad Albanima. Mogu je car Dušan, ali više ne. Istorija je promenila kontekst i prema tome tog trenutka je prirodno za svakog Srbina da kaže pa jeste, mi imamo srpsku kraljevinu i Kosovo je otpisano. Tako da će ove naše, da kaže, manastiri to na Kosovu pripasti Albanskoj pravoslavnoj crkvi. U ovom trenutka 60 crkava se gradi u istočnoj Albaniji, 60 pravoslavnih crkava. Oni jako jačaju tu strukturu. Na kraju krajeva, ako bude zatezanja, oni će da ulože još par. Mislim, jer pazite, da crkva nije uzela 3 milijarde dolara za Metohe, to je dao Aden Demaći, pa on dao. Isti Artem je bio i ovaj vladika Jovan i Jovan Zagrebački. Oni su išli i Šumadijski, oni su išli i Sava koji je isto umro, umrli su ga, oni su išli u tu delegaciju kod Diogardija. Diogardije je albanski lobista u američkom kongresu koji ne rekao, evo vam 3 milijarde, je li to okej? Pa to su neka polja, šume, planine, tako da je crkva isplaćena. Odakle tolike pare? Vidite da je crkva prebogata, pa nije, ne da je to Ana Brnabić sve, mislim, te pare crkvi vuče. Nije to dovoljno. Oni ogromnom novcem raspolažu. Na njima se čak vidi, oni ne umeju to ni da sakriju, pa su se obukli, ne mogu da nose zlato, bogati kako. Tako da je to sve vrlo jednostavno, jer Kosovo ne bi moglo uopšte da proglasi nezavisnost da crkva nije isplaćena. To bi bilo nemoguće, jer bi ceo Svetski savez crkava branio imovinu Srpske pravoslavne crkve. I to su Albanci znali, skupili 3 milijarde dolara i u kešu se to dalo u Švajcarsku. Tako da je i tad je posle i proglašeno Kosovo i sve je to moglo. To su znali neki, zna to recimo vladika Filaret koga su sklonili. Mislim, nije to nešto tako tajno što ja pričam. Jeste, Velimira, ali da ne napadamo previše crkvu, ima tu dosta dobrih ljudi, zaista pravih duhovnika. Pa sad ste sve rekli. Crkva i dobri ljudi, u kakvu je to vezi? Čekajte, Isus Hristos je nešto drugo od hrišćana. Hrišćani su spaljivali veštice, zar nisu? Ubijali ljudi. Dobro, jeste religije, ratovi. Sve religije su bile zloupotrebljavane. Budistička ne. Recite mi kad su budisti izvršili bilo kakav pokolj ili bilo kakvo nasilje? Nikad. Nije poznat. Istorijski nije poznat. Nad njima je vršeno nasilje, a da su oni organizovano napravili vojsku, kao što je katolička crkva, čoveče, slala na Jerusalim ove vitezove sa mačevima, to nije rađeno, koliko ja znam. Naša pravoslavna crkva imala sreću da se sačuvala pod Turcima i pod komunizmom, a sad, kad su deo vlasti, sad su počeli da se kvare ubrzano, sad su korumpirani, sad nema više poverenja u njih. A ja vam lepo kažem, pazi, Patrijarh Irinej, on proda crkvu u Gračanici EPS-u. To ovo što ovaj monah Antonije svake subote ima ove litije i tako. I oni potope crkvu za jezera. Eto, to se desilo u Valjevu. I to nisu oni znali, pa su demonstrirali pred vladom. Pa nije to vlada prodala, pa je crkva uzela, o tom se radi, za sopstvenu crkvu.
To isto sad uradio Porfirije sa od crkvom Svetog Đorđa. Pa to zna ceo narod tamo, ni to ništa. Ovo sve što pričam imate na televiziji. Samo što ja drugčije sintetišem te činjenice i direktno kao filozof pravim sistem. Sistem ima premise i uzroke. Uzrok cele ove, da kažem, ovog kvarenja društva u srži je pre svega gubitak poverenja zapravo u samu, u samu crkvu. Ako je zaista tako na savesti, neka im je. Pa da, ako je zaista tako, neka im je na savesti. A gde je Porfirije da izađe pred nas? Ja sam napisao jednu peticiju, lično Porfiriju sam je poslao. Mislim, evo, ima je na internetu. Zašto na crkvenim saborima nema predstavnika naroda? Kao što je bilo u doba Turaka, 500 godina je to bilo. Zašto narod ne kaže nešto o svom sveštenstvu, svojim vladikama? Ne, oni se zatvore u kriptu, tamo obuku se u zlatne odore. Mislim, čoveče, gori su od rimske kurije. Hteo sam isto da popričamo vezano za ovo što ste rekli, kada čovek ima jaku ideju i ako ima pravednu, dobru ideju, to jest iza njega stoji pravda, čast, istina, zaista se da čovek ne plaši kogod da je ispred njega, bio to strani agent ili neki moćnik. Same briga, da. To jeste, zaista ste u pravu. E, sad, rekao ste da je sad moment kada se, kako rekao ste, na balkonu postoji to elektromagnetno polje gde da. Se menjamo, svi smo udruženi, ujedinjeni smo u tom polju i menjamo se iznutra. Sad, zaista ima tu neke logike. Ja vidim da se danas ljudi mnogo bave duhovnošću, religijom, spiritualnošću, kako god to nazovem, ali ljudi traže, eto, u potrazi su za istinom, kao nikada ranije. Tako je. Bave se Teslom, bave se, ne znam, pričaju o piramidama, o vanzemaljcima i tako dalje. Znači, slušaju muziku, to... promenjen je karakter muzike. Sada ljudi slušaju muziku da deluje na njihovo telo, na čakre, na mozak, na nervni sistem, a ne kao zabavu u doba baroka ili šta znam. Tako da je, jako su velike promene u ljudskoj podsvesti i u razumevanju sveta. Jeste, Velimire, ali isto mislim da i oni koji su imali strast prema reality programima i prema tom kiču i šundu, poput ovih nekih YouTube kanala gde se forsiraju skupi automobili, preskupa, markirana odeća i tako dalje. I tu se povećava ta strast ka tome. Znači, ovi koji su bili u tome još više su nekako prigrabili taj kič i šund. Tako da imamo i tu stranu, imamo i tu, da kažemo, krajnost. I zbog toga, ja mislim, da zbog toga se i radi ovakav marketing u politici. Evo sad će, recimo, u Nišu biti oblepljen ceo hotel ambasador figurom našeg predsednika pred izbore. Naravno, kad ima para, naruče plakat, pa mogu da lepe, ceo Niš mogu da pretvore u lik ovoga Vučića ako treba. Tako je, financijske pologe, ja znam kako to funkcioniše, ali ono što hoću ovde da poentiram je da mi nije jasno da čim se radi takav marketing, to znači da uspeva. Ako uspeva, zato ga i radio, mislim, to je sve programirano mesecima unapred. Ono što mi nije jasno, kako to i dalje pali u narodu, jer je kod mene to radi kontradiktorno, kod mene to stvara malo odbojnost. Da me ne shvati neko pogrešno, ja ne želim nikom ništa loše, neka je sadašnji predsednik živ i zdrav i želim mu i uspeh i zdravlje i sve. I želim mu da se iznutra promeni na bolje. I to naravno želim svim živim bićima. I mislim da su u takvoj, zapravo, u takvom osjećanju i potrebno da se svi ujedinimo, da svi nekako imamo ljubav jedni prema drugima. Čak i kad te neko uznemirava, evo recimo mene sad komši uznemirava sa njegovim kučetom koje neprekidno laje i ne dozvoljava mi da nekad mi se čuje i u emisijama, tako da ponekad mutiram svoj mikrofon i to traje već 8 meseci, institucije mi ne pomažu, ali ja se trudim da svesno njemu šaljem ljubav, a s druge strane na fizičkom polju pokušavam da delujem i da nekako probudim te institucije da prorade, jer to ne bi trebao niko da radi, da ostavlja kuće samo u stanu i da uznemirava susede i celu zgradu. Nebitno. Kažem, potrebno je da se ljubav širi prema svima, pa i
Ne znam da li ste čuli molitvu Nikolaja Velimirovića koja kaže blagoslovi neprijatelje moje gospode. To je jedna divna molitva, tako da Dalaj Lama kaže neprijatelji su naši učitelji. Mene uvek kada pravoslavci napadnu da sam satanista, da sam protiv Hrista, ja se sad naravno tome smejem, ali u početku mi nije bilo svejedno dok nisam shvatio da oni rade u stvari apsolutno jednu antihrišćansku delatnost, sudeći bilo kome i ne emanirajući isključivo ljubav. Znači, ne mogu oni da mrze nekoga, ne mogu oni da budu protiv nekoga. To mora sve Bog da radi za njih ako su iskreni vernici. I onda ja shvatim da je ovde na delu neka vrsta očajničkog pravoslavnog fašizma. Pa bilo je negativnih komentara. Kada sam snimio prvi intervju sa vama, bilo je negativnih komentara od strane nekih, ajde kažemo, moje braće iz pravoslavlja. Ja zaista, meni odgovara, meni je lepo na liturgiji. Ja se osjećam da sam... To nije sporno. Da sam, ajde kažemo, ne bliži Bogu, ali nekako u nekom boljem kontaktu, jer tako probudi se taj osjećaj, malo postane jači, ima nešto u tome. Ja volim to, volim i cenim pravoslavlje, volim način na koji se kroz pravoslavlje sjedinjujemo sa Bogom. Ne sporim, pa naravno, ja sam i sam posvjedočio i video da može čovek da padne koliko god da on bio veliki duhovnik ili koliko god da je na nekoj poziciji, da li je bio monah ili igoman i tako dalje. Profo, mi smo danas u situaciji da čuvamo u stvari crkve, mi, navodni protivnici. Naravno da je prijatna liturgija, to je jedna stara vibracija, ako se tačno peva, pogotovo vizantijsko pevanje. A čujte, mi sada čuvamo crkve od crkvenih ljudi koji ih prodaju Rio Tintu. Pa vidite u kojoj smo mi sad situaciji. Čekajte to, ko je prodao tu crkvu Svetog Đorđa? Pa nisu ateisti prodali. Nije čak ni Vučić, nego je prodalo direktno šef crkvene ekonomije. Nakon što je pitao patrijarha. Pa znate li, ja se sećam kada je ovaj bio patrijarh Irinej u Australiji. On je bio u Australiji kad su ga pitali da li on za ili protiv toga da se potopi crkva u Gračanici, gde samo krst viri iznad zemlji, pače kupole. To stvarno užasno izgleda. On je rekao da, može. Pa zatim je odobrio seču onog hrasta od 600 ili 800 godina. To je sve on lično patrijarh odobrao. To znamo, to imate u štampi, imate na internetu. Kao što je i ovo morao patrijarh da odobri prodaju čoveče rudniku nekakvog litijuma navodnog. Mislim, na šta to liči? Pa s kim je ta crkva? Da li je s narodom ili ona brani svoj materijalni interes i stoji kao deo vlasti i radi sam za sebe? Ajde da pogledamo koliko vladika u Svetom sinodu ima firme. Ajde to da ispitamo. Ajde, molim vas, ima ih, samo 4 nemaju firme. 18 njih ima firme, od 20 i nekoliko ljudi. Ako ne direktno svoje, onda od familije. Pa našta to liči? Mislim, a naprave zavet siromaštva su položili kao monas. Čujte, moj deda stric je patrijarh Varnava, ja imam pravo da govorim i porodično. Znate, a isti Antoni Abramović od sa očeve strane, on je osnivač ove crnogorske crkve. Znači, imam dva patrijarha u povijesti, jednog zvaničnog i Bog zna kako slavljenog, ali otrovanog od iste te vlasti, i drugog koji je disidentski patrijarh. Čujete, pa mislim, meni nije nepoznati crkveni život, ni monaštvo, ima fantastičnih monaha, ali za njih niko ne zna, oni su se sklonili u isposnice, ne možete doći do njih, samo po teškoj vezi. Znate, a ne manastir Tumane koji je kaže, Dunavski ostrog i koji je firma, čoveče, to radi ko kompanija. To se slažem. Meni je to antipatično. Mene to odbija, kako bih rekao. Ali, naravno, kad se čovek skloni iz te buke i to, ima sjajnih ljudi koji iskreno hoće da shvate Boga. Ali čujte, pa svi filozofi, većina njih su zaista iskreno tražili Boga. Ko je šta našao, to je druga priča. Ja lično smatram da je Bog stvoritelj kosmosa nesaznatljiv ljudskom umu i da o tome nema nikakve diskusije. Da je teologija negativna,
negativna teodiceja, kao što kaže Leibniz, koji je napisao teodiceju, filozof, on je rekao, znači, nauka o Bogu je negativni govor o Bogu. Ne možemo o tome da govorim. A meni izađe, izađe vladika i priča mu ime Boga da treba da prodam crkvu. E šta oni govore, mislim, na što to sve zajedno liči? Verujte mi, doći će sukob naroda i crkve. Ili će Rusi narediti Porfiriju da stane na stranu naroda, to je verovatnije, i da sruše vlast i na taj način da ostanu u igri. Inače će doći u situaciju da će reći, čekaj, ja nemam leba da jedem, a ti ideš u nekakvom tamnom džipu, imaš para koliko hoćeš, putuješ tamo, ne pitaš šta košta i na zavet siromaštva si položio. Koje je to zavet siromaštva, čovjek? Ovde jedino patrijarh Pavle se toga držao, niko drugi da ja znam. Baš niko drugi. Jeste, ovaj, mislim... Nego da pređemo na psihijatre, profo, psihijatre, hoću da kažem, idemo redom, ajde. Da vidimo, prvi ovde glavni psihijatar ovde bio Veselin Vesko Savić, čovek koji je bio šef zagranične službe NKVD-a za Srbiju. Steva Krajačić je to bio za Hrvatsku i oni su kontrolisali u stvari Tita sa ruske strane. E, taj isti Vesko Savić je napisao za Miloševića, Milošević je komunista kao i njegova žena i dakle to su potpuno ljudi okrenuti Rusiji i komunizmu. E, onda je Vesko Savić smatrao da za ovaj transformacioni period od komunizma na nacionalizam bi Milošević bio idealan zbog njegove porodične tragedije. On znate da je našao majku obešenu, da mu se otac ubio u planini. Znam, priča o tome Vladeta Jerotić da je inače bio suicidalan i da je u tom momentu eto, on došao kao Vladeta. Doćemo do Vladete Jerotića. Sad radimo, samo idemo redom. Vidite ovako, dakle, Vesko Savić je držao taj antikomunistički salon. Gde je dolazio Vuk Drašković, on ga je napravio. Gde je dolazio Đilas, gde je dolazio Dobrica Ćosić, gde je dolazio Matija Besković. On se prema njima ponašao ko prema kretenima. On, recimo, kad dođe Đilas i Dobrica Ćosić, on otvori vrata i kaže, ja sam genije. I ode i ostavi otvorena vrata. Oni ulaze ko poslušnici. Znalo se ko je Vesko Savić. Tito nije smeo ništa da kaže za njega. Tito ga zove, on kaže, neću danas, baš me briga, kaže taj mangup. To kaže direktno Žarku, sin Titova, i tako dalje. Zašto to govori? Zato što je Vesko Savić neuropsihijatar. On je, dakle, radio i etnopsihologiju srpskog naroda i antropologiju. I on je jako dobro znao šta su arhetipovi, što bi rekao Jung, ovog naroda. Znači, mora da je leš, mora da je iskopavanje kostiju, mora da je nepravda istorijska i tako je krenuo rat. Tako je krenuo 91. rat. Međutim, Vesko Savić je predložio Miloševića, u stvari, znači ruskog čoveka, Amerikancima. Njega su slušali i Rusi i Amerikanci. Naravno, Amerikanci slušaju pravog ruskog agenta, kao što Rusi slušaju pravog američkog i engleskog agenta. Američkih i nema više, ima ih, jedni su ruski, drugi su engleski, ali engleskih ima. Tako da, koji govore u ime Amerike. I onda je on otišao lepo, tamo je Borka Vučić njega slikala sa Rockefellerom, sa ovim, sa onim, on je otišao kao bankar. Kakvim se on bankarstvom bavio? Nikakvim, komunista. I tamo je, i odande je on došao u Srbiju i cela ga je udba, cel ga je sistem podržao protiv Stambolića i šta znam, koga su na kraju ubili, jer se nije držao dogovor. On rekao se ne meša u politiku, on je počeo da se meša, likvidacija, nema, samo su mu našli levu patiku na Fruškoj Gori. I oni su jednostavno doveli ovde Miloševića da prevari narod, jer je ovaj narod anglofilski gleda u Ameriku, zato što postoji srpska dijaspora u Americi koja je bogata, koja je napredna, i ljudi normalno gledaju u to, ne gledaju valjda u siromašni komunizam koji je nasilan, gde se prave logori za neisto mišljenje. I šta se tu desilo? Tu je onda Milošević lepo pretvorio u jednom danu komunističku partiju socijalističku i krenuo da radi, imao je podršku celog glupog srpskog naroda koji nije shvatio da je to agent koji ih vodi u rat. Zašto u rat? Nije bilo drugog načina da se oduzme Kosovo Srbiji, nego da se Srbija uvede u rat i da se slomi kičma, ovo su Lenjinove reči, da srpskom narodu mora se slomi kičma da bi se sprovela revolucija na Balkanu. E, to je ta što Milošević je uradio. I kad je on predo Kosovo preko rata, kad je uveo Srbe namerno u unapred izgubljeni rat, kako bi oni morali da daju tu teritoriju i kako bi posledice bile likvidacija bilo kakve srpske
da kažem, ideje, a Vuk Drašković je radio sa Miloševićem, ali kao četnički prevarant, kao prevarant četničke ideje. Tako da je srpski narod prevaren sa svih strana, tako da kažem, i sa zapadne i sa istočne. Drašković je to radio sa zapadne četničke, a Milošević je istočne, a opet preko zapada. I šta se na kraju desilo? Na kraju, naravno, kad je predao Kosovo, on završio zadatak, Milošević je lepo i smenjen i otišao u Hag na Vidovdan. E, kad je umro, nikoga nije više obducirao, on je navodno sahranjen u Požarevcu, to niko nije video, niti ko to zna. Došao je avion sa njegovim sinom, ruski specijalni vojni avion u Hag, sin ga identifikovao i zajedno s ocem otišao verovatno u Rusiju. Ja lično ne verujem da je Milošević mrtav, nikakvi dokaza o tome nema. A zašto nema? Pitam ja. Zašto je, evo sad je umro ovaj Zoran Stanković koji je bio načelnik VMA, zašto on sa ekipom od 8 ljudi, to je jedan pošten čovjek bio, pravi lekar, i zašto on sa ekipom od 8 ljudi nije lepo taj sanduk koji je došao iz Haga otvorio da se vidi od čega je umro, da li je otrovan naš predsjednik, kao što se pričalo? Ne, nema veze. Nego je došao u Beograd, to je bila ova bolnica Svetog Save, tu malo, znači kad stanete ispred ovako od stanice, desno je jedan deo privatna klinika, tu su Miloševića smestili i posle ga je Vučević i ovi drugi čauši su ga kao nosili u Požarevcu i sahranili tamo, a vladika Filaret je odbio da drži opelo nad neotvorenim kovčegom. I šta je s vladikom Filaret? Nestao, ne može tako da, znači mora da sluša naređenja i da laže kad to viša vlast od njega traži. I na kraju Vučeviću dodeli priznanje Porfirije i, mislim, orden Svetog Save. Pa to je, mislim, van Moskve. Milošević je on podpredsedniku, bezbednjaku, koji je krao pare kad je bio direktor televizije od Seoba Saše Petrovića. 2 miliona maraka je ukrao. To svi znaju, čovjek. To nije ništa nepoznato. To se sve toleriše, je to sve državni kriminal, kao i Jovanjica. Jovanjica državna marihuana. Pa što ovaj čovjek, što koluviju da jure? Pa on je samo deo službe bio, slušao čovjek naređenje. I tako dalje. Tako da hoću da kažem, to je sve u vezi sa Veskom Savićem. Vesko Savić je doveo Milošević. E, međutim, pred kraj života, istini za volju, Vesko Savić je ukapirao da uradio jednu užasnu stvar. Znate, čovjek pred smrt počinje malo da se obraća i Bogu i neku savest počinje da preispituje. I onda se on okrenuo. I onda je hteo da organizuje 9. mart. On hteo da organizuje. Međutim, on je ubijen pre 9. marta i onda je to iskorišteno za početak rata. Tako da je Vesko Savić uklonjen nakon što je počeo, do tad je sve radio kako treba i onda u tom trenutku je krenuo da spasava Srbe, a to nije dozvoljivo. To je pokušao i Đinđić, pa isto tako prošao. To je pokušao i Oliver Ivanović, pa isto tako prošao. Vučić to da kažem je donekle je pokušao tako što bi kao svima rekao da, pa da nešto izmuva, međutim, ni to nije prošlo i sad radi direktno po naređenjima, sad nema kud. E, to je bio Vesko Savić. Sljedeći psihijatar je Radovan Karadžić. On je isto neuropsihijatar koji je tamo napravio rat u Bosni. I šta? On je Alija Izetbegović. Radovan Karadžić je engleski čovjek, Alija Izetbegović je ruski čovjek, kao i njegov sin Bakin. To je ta ruska linija muslimanska koja sad uzima i Tursku, kao što vidimo na svetskom planu. I Radovan je bio u Tavistock institutu u Engleskom, tamo je on bio preko godinu dana, znači tamo je učio upravo to, etnopsihologiju, antropologiju itd., da bi mogao da prevari, da kažem, srpsku populaciju, da je uvede u jedan rat koji će na kraju da se pokaže u stvari kao izgubljen. Tako da Republika Srpska u suštini je potpuno pod MI6, to je čista engleska tvorevina, a ovaj Dodik, Dodik sad, pošto su Englezi prodali Dodiga Rusima, sad Dodik sluša rusku stranu i to neće, mislim, sluša pogrešnu stranu, tako da će vrlo ubrzo Dodik biti uklonjen sa scene. To se vidi već. U tome će čak i Vučić da učestvuje. Vučić, jer on sad izdaje sve samo da bi preživeo, ne da bi opstao na vlast. To više nije u pitanju. Vlast u aprilu je završena, nego da bi uopšte sačuvao život sebe i svoje familije. Ima ipak brata, ima majku, oca i tako dalje. Tako da je to je situacija. Znači, Radovan Karadžić, drugi neuropsihijatar. Ko je treći? Pa Jovan Rašković. Jovan Rašković, neuropsihijatar koji je digao tamo celu krajinu da bi mogao Tuđman da ih izbaci. Tuđman je radio za GRU kao general, on je bio u stvari deo ruske vojne obaveštajne službe.
Tuđman. I on je, ja sam čuo svojim ovim ušima, šta Tuđman poručuje Srbima u Kninu. Poručujem Srbima u 1991. godine. Poručujem Srbima u Kninu da dođu, da se sa mnom dogovore, da vidimo što ćemo činiti, jer ako budu slušali Beograd, biti će izdani i oni i Beograd će ih ostaviti na cjedilu kad im bude najteže. Ja čuo svojim ušima. Naravno, nisu oni to ništa slušali, oni su slušali Beograd da proglase državu, i u stvari Jovan Rašković kad je otišao kod Tuđmana, to je bio već kraj, to je bio, da kažem, te kraj njegovog angažmana. Samo da kažem ovo, jer onda je već Republika Srpska bila ostavljena za ostra. Ali hoću nešto drugo da kažem. Jovan Rašković kao psihijatar, on je bio u Primoštenu, tamo Šibenik, Primošten, Trogir, on je dve godine, pošto je Tuđman bio u zatvoru 5 godina, Jovan Rašković je 2 godine svake nedelje išao na razgovor sa Tuđman kao psihijatar, da mu pomaže, jeli, kao penolog, kao onaj koji izučava primjenu kazne. I tako da su se oni već tada dogovarali. Jovan Rašković je francuska obaveštajna služba, kažem, Vesko Savić je ruska neuropsihijata, Radovan Karadžić je engleska, Jovan Rašković kao i ova čerka njegova, isto je neuropsihijatar, isto kao radila na Kosovu. Šta ona radila na Kosovu? Obogatila se, da, uzela pare. Svi koji su radili na Kosovu i taj Čović, to svi su uzeli novac. To je mislim, nekim je Bog u pomoći na tom novcu. Ali kako imaju uopšte, kako mogu, mislim, da žive sa tim saznanjem. I treći neuro, odnosno to je već četvrti neuropsihijatar, je Vladeta Jerotić. Sad dolazimo do njega. Vladeta Jerotić je ekumenski, to je vatikanska ta struja prosvetitelja, misionara. On je išao po celoj Srbiji tamo i tako nešto pričao. Bio je profesor pastirske psihologije na Bogoslovskom fakultetu, ja sam išao na njegove časove, sjajno on to sve predavao. Međutim, on čovjek niti je bio religiozan, jer kao psihijatar vi verujete da su nervne bolesti i tako dalje jedna medicinska naučna stvar, a ne da ono što kaže demonologija, da su demoni opseli čovjeka koji je lud, pa treba izvršiti dedemonizaciju, odnosno egzorcizam. Ne. Znači, neuropsihijatri, oni su u principu ateisti i nereligiozni ljudi. Svi redom koje sam pomenuo, uključujući i Karadžića, ali svi naravno glume, pošto su i političke ličnosti i rade za službe, svi su oni glumili nekako bogoslovlje. Zašto? Jer je naivni srpski narod upravo verovao je njima, u stvari. Verovao je službama, jer se napravi, to se pošalju insinuanti u narod koji naprave atmosfer, tako rade službe. A onda veliki broj ljudi zna neku informaciju koju niko ne zna i onda se osjeća sigurnim i krene da radi za sistem koji ga u suštini prevari. U srpskom slučaju svi su oni radili protiv Srba. I Vesko Savić, i da kažem već Vuk Drašković, Milošić, to je očigledno. I to se nastavlja, nema tu nikakvog prekida. Zatim dolazi Boris Tadić koji je šta? Pa i on je psiholog. Pa koji, on je malo ograničen čovjek, nije mnogo pametan. Ne kažem da je debilan, ali je subnormalan. Znači malo ispod normale. On ne shvata situaciju. I tako, pa mu ništa nije ni bilo. On toliko je bio glup da čak nije ni novac uzeo. Ništa, mislim. Nije nepošten čovjek, nego prosto ne snalazi se. I okej. Okay. Onda ide ova pokušaj sa Jovanom Stojković, to je bio, Tadić je bio cijen. Tadić je bio američki. Onda, to su sve agenti, onda kako se zove Jovana Stojković, ona prvo protiv vakcina, pa onda dala ostavku, pa krenula neke majke da ne vakcinišu decu, pa platile kazne. To isto pokušaj CIA da zameni Tadića, da ima jednog neuropsihijatra u igri, Jovana Stojković, umjesto Tadića. E, onda sljedeća naša ovdje je, kako se zove, Mila Alečković. Mila Alečković, francuska, obaveštajna vojna služba, muž Yves Bataille. Bataille na francuskom znači borba, on je u stvari vojni istoričar, vojni istoričar Francuske, ali ima dvojnika Srbina, pa tako jednom jedan muž, drugi put drugi muž. To je ovako mračna stvar, jer majka Mile Alečković, Mira Alečković, ona je u stvari Mirhana, ona je muslimanka bila, ali je 45. i 6. godine ona bila u tim prekim sudovima partizanskim koji su na licu mesta streljali četnike.
I to je razlog zašto Mila sad ima stan od 350 kvadrata, ja bi u njemu lično, tamo iznad Air Srbija, na Tašmajdanskom parku, u zgradi koja inače pripada crkvi. To je njena majka dobila, to nije ona zaslužila, jer je, da kažem, znate vi da su komunisti mnogo Srba pobili, tu se radi o 50-100 hiljada, 50 hiljada je popisano, a koliko je stvarno ubijeno za te dve godine, nije jasan broj. Dakle, to je ta linija, to je sve antisrpska linija, tu nema ničega. Pitajte Milu Alečković da li je ona da se vrati Kosovo Srbi. Ne, ona izbegava tu temu, zato što je Francuska, mislim, Macron i francuska vojna služba, oni su Kosovo dali Albancima, pa ne, šta će oni da brane Kosovo od Rusa? Pa šta, hoće Rusi da zauzmu Pariz ponovo kao 815. kad je ruski car išao na belom konju posle Waterloa, kad su pobedili Napoleona, on išao na belom konju kroz Pariz. Pamti to Francuska, tako da ništa, kako Rusi, tako i oni. I to je Mila. Mila je rusko odelenje francuske vojne obaveštajne službe. Nema tu nikakvog srpstva. To što je ona pametna i što tu je drugo pitanje. Ali što se ne bavi, da kažem, pacijentima. Niko od ovih psihijatra nije lečio ljude po bolnicama. Oni se svi bavili politikom za račun stranih obaveštajnih službi. Odlično živeli od toga. Odlični su plaćeni. Svi su imali perfektne, da kažem, plate i beneficije i veze u lokalnim vlastima. Eto. I na kraju pojavio se i ovaj Mitrović Metanoja i on je, da kažem, psiholog, neuropsihijatar, šta, i to je ovaj Mosad, to je jevrejska obaveštenstva. Ali mada on je, da kažem, najslabiji, ide to na dole. Vesko Savić je bio najjači. I onda lagano to sve pada, pa će morati da zamene struku. Krajnje vreme da počnu da rade sa inženjerima. Po mom mišljenju, informacionih tehnologija, to je naše vreme. Psihijatrija nije više. Jer vi kad pitate psihijatra ili psihologa šta je to duša, niko ne zna da odgovori. Ajde, ni Freud nije znao da kaže duša je, pa šta je. Ni Jung, ni Adler, ni drugi psiholozi, Karen Horney, niko od njih. A to naravno ne znaju ni naši. Tako da to su ljudi koji zloupotrebljavaju struku da bi radili protiv svoga naroda, živeli sjajno od toga, a bili zaštićeni opozicionim delovanjem, jer oni su kao pametni, nisu u vlasti. Pa naravno, neko ko radi za stranu službu i ko je strani agent, on naravno nije u formalnoj vlasti, pa ne može biti predsednik opštine i to. To su mnogo niže kategorije. Tako da su psihijatri uništili ovaj narod i dalje to nešto pokušavaju, ali sve je to slabije i slabije. Sad idu teslijanci, idu pošteni ranohrišćani teslijanci. Imao sam ja dva intervjua sa Milom Alečković i meni ono deluje sasvim okej, ne ulivam i neke, ajde kažemo, sumnje i tako dalje. Međutim, svestan sam toga da dosta ljudi sada pričaju loše o njoj. Čujte, uverljivost je osnovna osobina agenta. Recimo, Radovan Karadžić je bio izuzetno uverljiv kao agent. Čoveče, narod išao gino za njega. Pa ljudi su ginuli u njegovo ime, kao naš Radovan, svirali gusle, narodne pesme i tako da je. Tako da to što je ona uverljiva uopšte nije argument za to da nije agent. Upravo je to argument suprotan. Dobro, mislim, ja ne kažem, sve je moguće, ali eto, poštujem Milu, poštujem zapravo sve ljude ovoga sveta i uvažavam. Ne, pa svače. Poštujemo mi naravno sve. Nije pitanje poštovanja, nego objašnjenja. Da se zna o čemu se radi, a svako nek radi što misli da je najbolje. Samo nemoj da mi se predstavljaš lažno kao Dunđer, recimo. Dunđer kao radi za Srbiju. Pa gluposti, on 35 godina radi kao agent obaveštajne službe srpske bezbednosne. Bio je od toga plaćen, imao agenciju za bezbednost. Pola familije mu radi u vladi. I on u stvari prikuplja ove stare udbovce i njih, da kažem, anestezira. To ide, pošto ima dosta ljudi koji su relativno mladi, a nešto znaju jer su bili u onoj staroj udbi, bilo Titovo i bilo kao recimo Dejan Lučić, on je bio agent ove službe, savezne službe SFRJ i pratio Marića. Kad je Marić objavio decu komunizma, Lučić imao zadatak da ga prati. Ma to sve komedija je. Marić koji je opet pa engleski agent. To sme,
Mislim, Ljubiša Ristić, isto engleski agent. Pa to, mislim, nemate vi na sceni, verujte mi, nikog od ovih aktivnih ljudi koji se bave politikom ili govore o politici. Ja ne govorim o politici, ja sasvim nešto drugo pričam. Ja pričam o ličnom uključenju u strukturu vlasti i poverenju koje treba ili ne treba imati u takve ljude. To je radio Wikileaks. Molim vas, Wikileaks je to prvi krenuo, a mi to moramo da uradimo u Srbiji. To je lustracija. Lustracija mora da se obavi u domenu mentalnom, u svesti. To je ono što je neophodno. Mi nemamo praktično nikoga ko ne radi za stranu službu, uključujući predsednika Akademije nauka, jer da ne idem dalje. Pa, ne znam, da li se sećate, ja sam vam pomenuo da sam pre jedno 7-8 godina predvodio proteste ovde u Nišu zbog nezadovoljstva vezano za sve. Korupcija, nepotizam, visoki računi, niske plate po fabrikama i tako da. Znači, u suštini veliko nezadovoljstvo. Imao sam brojne ponude da se priključim opozicionim partijama. Nema koja partija se nije javila na jedan ili na drugi način, neko direktno, neko indirektno. Toliko sam bio, ajde kažemo, mali i nebitan, jer ipak je ovo Niš, mislim, nije Beograd, nije Srbija. Pa opet, eto, čim se okupilo tih nekih 50-ak ljudi koji su stalno bili aktivni i spremni na borbu, mislim, 50-oro ljudi u jednoj grupi, građanskoj inicijativi koju je okupila ideja. To je neverovatno, mislim, da se održi ta aktivnost u ovako malom gradu, mislim, nije mali, ali ajde. Tako da su nas svi, eto, salitali da se priključimo. E sad hoću da vas pitam, rekli ste da je ideja najbitnija i slažem se oko toga. Ako nam predstoji vreme kada će biti svrgnut ili smenjen, koji god termin da upotrebimo, ako će ukloniti Vučića, ne znam da li je to u skladu sa našim duševnim stanjem, duševnim, kolektivnim duhom našeg naroda. Zato što nekako mislim da još uvek nismo probuđeni. Sad pitanje je da li će to moći da se desi za nekih 6 meseci, da li će narod svojim promenom karaktera i duhovnog stanja na bolje da ostvari zaista to. Mislim, ja ne zagovaram, mislim, verujem da je to tako i sa vama, ne zagovaram ovde rušenje niti jedne vlasti, samo pričamo, razgovaramo kao prijatelji, razgovaramo o svemu, o informacionom polju. Da li mislite da narod jeste spreman da se promeni duhovno na bolje i da će zaslužiti bolju vlast sutra ili promenu vlasti na bolje? Vidite, postoji velika srpska dijaspora, 4,5 do 5 miliona, praktično koliko je ovde u Srbiji, za par godina to će se izjednačiti. E, ti ljudi će doći pokupovati Srbiju i postati Teslijanci po prirodi stvari, jer jedino Tesla u celom svetu je srpski brend. I kad odete u Indiju, odete u neko selo pa kažete Sveti Sava, niko ne zna ko je to, to je neki srpski guru, svako indijsko selo ima nekog gurua i sveca, razumete, ali kad kažete Tesla, to je nešto izuzetno, jer on kad upali lampu, to je Tesla, kad upali jednu sijalicu u selu indijskom, negde, da kažem, u Južnoj Indiji. E, tako da je to jedini naš izlaz i u stvari to je sledeća faza jeste Teslijanska Srbija, pretvaranje u stvari, to je novi algoritam Srbije, ovi koja je napisala prvi poslovni roman Mirjana Prljević, vrlo interesantna jedna osoba koja u stvari ima za Srbiju spremnu strategiju Tesla. Zašto? Jer je primetila da Tesla i u Kini i u Americi, ona inače jako mnogo putuje, ima firmu u Francuskoj itd. I hoću da kažem da je videla da jedino to ime otvara sva vrata i ljudi se zainteresuju, hoće da razgovaraju na tom nivou. A kad vi krenete to Kosovo, ljudi odlaze, ne, okreću se. Ko će da priča o Kosovu, o Kataloniji, o Južnom Tirolu, o, ne znam, američkim rezervatima, indijanacama? Nikog to čoveče ne zanima u svetu. Ljudi gledaju u budućnost, to su mladi ljudi koji hoće da žive i hoće harmoniju,
hoće svest, hoće svetlost, hoće da imaju lepotu, estetiku u stvari života. Znači, Nietzsche je rekao da jedino lepota u celom božanskom delu jeste razlog postojanja, da to je to zašto treba živeti. E, to hoće ljudi. Ljudi hoće da im se obeća nešto lepše. I to je nešto što mi kao narod možemo da obećamo sa malo svesti. I srećom da nam se sve ovo loše desilo. Zašto? Jer smo sve greške uradili. Mi nemamo nikakav drugi put osim spasenja kroz Teslu. To je jedino ostalo neisprobano. Sve drugo smo probali i vidjeli da ne ide. Eto, prema tome to će se sigurno desiti. Ja nemam nikakvu sumnju. Znači, ljudi će jednostavno pokupovati zemlju i napraviti organsku poljoprivredu. Znači, to ima sad najvišu cenu. Čujte, pa na pijaci ima ovo. Evo, ovo je paradajz. Ovaj holandski, a ovo je moj specijalni, ali on je dva put skuplji. Pa to se već dešava, mislim, na nivou tržišta. Tako da zapravo i ekonomski i u izvesnom smislu politički, to će biti zajednice novog tipa. To će biti neka vrsta u stvari mešovitih manastira gde će se ženi i muškarci, kao i njihov porod, susretati na jednom spiritualnom nivou. To je ono što je trebalo da bude hrišćanstvo, međutim, nije uspelo jer je postalo državno. Hrišćanstvo je crkva pretvorena u državu. To se desilo sa Ruskom pravoslavnom crkvom sad kad su oni u stvari postali deo državnog aparata. Pod komunizmom su bili sjajni isto kao i srpska crkva. To kaže zbog toga što te religije u stvari sukobljavaju ljudi. Znate, islam, hrišćanstvo, hinduizam, protestantizam, to sukobljava ljude. A šta ih povezuje? Mobilni telefon, kompjuter, te Teslini izumi, povezuju ih na informatičkom nau sve, i Dalaj Lamu i Vladike, i Hođe, i neistomišljenik, i ljudi se svađaju koristeći Tesline izume i vole se koristeći Tesline izume. Znači, oni su iznad dobra i zla, o tom pričam. Pa vidite vi gde je u stvari put civilizacije, pa to očigledno. To je znači kroz tehnologiju, ali tehnologiju prilagođenu harmoniji čoveka i univerzuma, znači visoko etičnu tehnologiju i naučnu duhovnost koja će uključiti etiku, ali kakvu etiku? Etiku kosmoloških zakona i zakona fizike koji su neprekršili Božji zakoni. Tako da jedino nauka se bavi u suštini etikom, ali etikom Božjih zakona, jer ne možemo da ih prekršimo, moramo da ih poštujemo, a onda biramo pozitivne posljedice ako smo dobri, negativne ako smo loši. Znači, postoji i slobodna volja koja može da bira posljedicu zakona koji hoće. Prema tome, Bog je moralno neutralan u odnosu na čoveka, ali čovek mora da apsolutno poštuje zakone Boga i božansku etiku. Pa u tom smislu se cela nauka bavi isključivo samo Božijom etikom, jer se bavi tim neprekršivim zakonima koje je dao Tvorac i koji upravljaju celokupnim kosmosom. Toga mi Tesijanci smo svesni. Ja govorim mi Tesijanci, ljudi koji su inspirisani Teslom. Zašto? Pa to je novi srpski svetski poredak. Da, ljudi to vide. A Tesla je 900. napisao članak svetski sistem u 12 tačaka. Sve je ostvareno danas. Svetski sistem. Čija to ideja? Pa njegova. Pa čija ideja, recimo, novog doba, New Age? To što napadaju pravo. Kaže, to je satanizam, New Age. Pa to je Dimitrije Mitrinović, osnivač mlade, gost snimao časopis New Age, novo doba koji izdava u Londonu. To je apsolutno, mislim, srpska stvar. I New Age, i novi svetski poredak. To su naše ideje, čovjek. Zašto bi mi se odricali naših ideja i prihvatali tuđe ideje hrišćanske? Hrišćani su otpadnička sekta judaizma. Isus je jevrejin, Tesla je Srbin. Pa ću li ja biti za jevrejina, ne za Srbina? Ja ne znam taj svet lud koji mene napada uopšte. Jer oni shvataju za koga oni brani. A koga ja brani. To nije im jasno, očigledno. Možete li objasniti na neki najpribližnije prosječnom čoveku? Znači, da objasnite tu Teslinu ezoteriju. Znači, kako ona znači, možda deluje bolje od... Da je majka Teslina Srpkinja, majka Isusova Jevrejka. Hajde da krenemo. To je najprizemniji način da se svakom Srbinu objasni zašto bi bio za Teslu. Eto, zato što je to naš čovjek. Pre nego za Hrišća. A što se tiče Tesline ezoterije, to je um koji radi kao priroda. To je u stvari Kantova definicija genija. E, to je Tesla bio. Znači, on ima um
koji je u potpunosti mogao da učitava prirodnu matricu i to su vizije. On je celu svoju nauku bazirao na vizijama, na mentalnoj laboratoriji, gde je imao slike aparata koje je popravljao i kada aparat proradi u umu, to su eidetske slike, potpuno jasne slike. I to je u stvari, kako bih rekao, suprotno dejstvo na retinu. Znači, mi kad primimo sliku s polja, onda ona ide u centar u mozgu. Ali centar u mozgu može da pošalje sliku na retinu tako da mi sklonimo ovaj prizor koji gledamo ovako običnim psihičkim stanjem i našim fiziološkim očima i umjesto toga se pojavi psihička slika. To je Tesla bio u stanju, to je njegova ezoterija, ali to je prirodni put, to je prirodna ezoterija. Sve ide iz duha prema materiji, a naša čula rade suprotno, rade od materije okruženja prema duhu, prema mozgu. Međutim, Tesla je radio obrnuto i on je dakle iz duha, iz mozga to jednostavno formirao te slike i to prema prirodnoj matrici, te slike su bile slike aparata. I on je ležao noći i noći, ležao na krevetu, zamišljajući te slike, tako on radio. Nije on ništa išao u laboratoriju pa probao 100.000 stvari, kao Edison. Edison je, jadan, nije znao ni matematiku, što kaže Tesla da je znao matematiku, bar bi skratio sebi muke. On je 11.000 eksperimenata napravio za običnu sijalicu sa ugljenim vlaknom. A znate, baš 11.000, znači nije imao pojma šta radi, pa dok se setio da izvuče vazduh, pa ne znam da radi, pa da zameni to sa Wolframom, pa to je sve trajalo i trajalo. Kod Tesla je to bilo drugčije. On isprazni um, primio dozgo sliku, fiksira i decki ispred sebe i onda ležeći u mraku, u samoći, u tišini, on onda radi. I kada to proradi u njegovom umu, onda se lepo obuče ujutru, ode u laboratoriju, dobar dan majstorima, uradite to. I zato on uvek lepo bio odeven. On se nije prijao, on imao kompletno jasnu schemu aparata koji majstori treba da urade tačno po njegovom nacrtu. To je suština njegove ezoterije, jeste što on imao prirodni um. Taj prirodni um se budi danas u Srbiji kod pojedinaca. To je ta mentalna matrica lepensko-vinčanske rodovske zajednice gde su ljudi bili potpuno jedno sa prirodom i gde se komuniciralo telepatski. Danas mi se približavamo tome, biće da kažem akcija mozak, komunikacija, ali još nije. Dešava se svakako, ali nije to još masovno. Masovna je sada elektronska komunikacija. Sa elektronskog nivoa komunikacije, kad se dignemo na fotonski nivo, imat ćemo telepatsku komunikaciju. I to je Tesla. Njegova ezoterija još i plus korišćenje matematike. To je sad instrumentalna ezoterija Tesla. Znači, um koji radi kao priroda plus matematika koja je generička, znači koja proizvodi stvarnost. To je jednostavna matematika i zato on imao samo empirijske formule, direktne brojeve koje množi, sabiri, itd. Znači, već je imao tu sliku u materijalu iz uma, tačno šta treba da uradi i on je... Nije on radio po formulama elektromagnetike svoga vremena uopšte. Imao je potpuno jednu sopstvenu ideju prirode, znači luminoferoznog etra, svetlosnog etra, mi danas to zovemo elektromagnetski spektar, nije važno, iz koje može da sintetiše bilo koji materijalni oblik. U stvari sve što mi vidimo, ceo svet sastoji se iz elektrona, protona i neutrona, znači samo iz tri čestice. A sve te tri čestice ima u plazmi. Znate što je plazma? To su one Tesline munje. To je plazma. To je fizika plazme. Niko Teslu ne pominja. On je prvi radio i sa ionosferom, i sa plazmom, i sa električnim i elektromagnetskim osobinama Zemlje, planete Zemlje, odnosno celog geofizičkog sistema, uključujući celokupnu atmosferu i Zemlju. I dakle, on iz te plazme može da pravi što? Da god hoćete, možda pravi zlato, možda pravi bilo koji element Mendeljevog sistema. Od te tri čestice. A nauka je skrenula sada u čestičnu fiziku u CERN-u, gde oni razbijaju atom na 450 i više čestica i onda ta čestica ima neku energiju, onda oni to računaju. To su neupotrebljive čestice, potpuno. Šta da radite vi sa kvarkovima? Ko koristi kvarkove za bilo šta? Niko ni za šta. To su deljene Nobelove nagrade, to je velika priča. A Tesla nije dobio Nobelovu nagradu i bolje što nije, jer je to nagrada koja se daje u ime dinamita, koji je pobio toliko ljudi, mislim, u 19. veku i u Prvom svetskom ratu. Uzet budi rečeno, i hoću to da ponovim, zašto nema Nobelove nagrade za matematiku? Zato što je ljubavnica
pardon, ljubavnik Nobelove žene je bio matematičar i on je zamrzao matematičare i nije hteo u testamentu, je rekao da ne daje Nobelovu nagradu za matematiku. Tako bio ljubomoran jedan fabrikant dinamita. Pa on je toliko precenjen, mislim i ta nagrada je precenjena. Ona čak nije ni materijalno, sad ne znam šta, milion i po dolara. Pa to možda zaradite, mislim, na na primjer. Da, da, da. Malo pre pomenuli ste hrišćanstvo u negativnom kontekstu, ali eto, ako uzmemo tih 10 Božjih zapovesti iz hrišćanstva, ja ne vidim da su one mogle nešto loše doneti čovečanstvu. Pa nisu loše, nego se krše. Božja zapovest ne sme da se krši, to je moj kriterij. Bog valjda da neprekršive zakone. A zakone koji se krše možda date vi, mogu ja, može bilo ko. To su pravne norme, to su politička pravila ponašanja, to su mafijaške grupe koje imaju svoj sobstveni moral, to je moral plemena. Molim vas, pa i ljudoždevsko pleme ima svoj moral. Pa ako to ne kršimo, gde ćemo stići? Ima da nas ispeku tamo. Znači moramo da kršimo takvu vrstu morala. E, što se tiče Mojsijevih zapovesti, a dozvolite, sve redom se krši. Nemoj da imaš nijednog Boga osim mene, prva zapovest. Pa eno ga tamo, Muhammed proglasio Allah, drugog Boga, prekršio zapovest Mojsijevu. Pa onaj tamo ima Krišnu, pa onaj drugi ima Budu. Pa onaj Bahajci imaju svog Boga. Mazdaisti imaju Ahur Mazdu, ovaj Zoroastrijanski, Zaratustra. Šta se tu ne krši? A da ne govorim ovo, ne ubi, ne znam, ne vrši preljubu, pa to budalaštine. To je bila Mojsijeva, nisu to nikakve Božje zapovesti, nego to je Mojsije pokušao da očuva to pleme, vidi da su se raspustili i onda je pokušao da uvede malo reda. To nisu Božje zapovesti. Božja zapovest je recimo zakon gravitacije. Evo vam Božja zapovest. Prekršite, izvolite. Izvolite, voila. Prekršite zakon poluge. Prekršite bilo koji zakon. Zakon ovaj fizik. Ajde, bilo šta, najprostiji zakon. Ne može. E pa kad ne može, to su Božje. Znači nauka se bavi u stvari božanskim moralom koji je oličen u metafizičkim zakonima materijalnog sveta fizike. U fizičke realnosti. To je moj stav. A ovo drugo su ljudske neke priče, uključujući sve religije, pa sve to mitologija. Pa mislim, ta priča o Isu Hristu, to je mitološka priča. To ne znači da nije postao dobar čovjek, filozof koji je širio ljubav. To je nešto sasvim drugo. I u tom smislu Isus je čist, ali u tom smislu on je isti ko Platon, ko Pitagora, ko Aristotel, ljudi koji su pokušali da shvate istinu. On je to pokušao preko ljubavi. Sve to u redu. Sve to okej. Okay. Ali onda je to postala državna crkva. Kad to postane državna crkva, onda je to druga priča. Onda ona ima i svoj sef sa zlatom, molim vas, pa onda ima svoju vojsku. Evo i danas švajcarska garda čuva papu. Pa šta će vojska čoveču u crkvi? Gde se to spaja? Tako da, hoću da kažem, kao što je sad, recimo, Porfirije, Onike u helikopter, pa ih vojska dovela tamo na Cetinje. Pa to je skandal. Pa to je skandalozno, to ne sme na taj način da se radi. On je morao da izađe, da ga dovedu autom pred one barikade tamo na Cetinju, da izađe odatle i da lično krene, zaustavite me. To bi bio čin, a ne helikopterom sa pancirima i to. Znate koliko je to upropastilo, da kažem, ugled pravoslavlja i hrišćanstva, suštinski, podsvesno. Ne, svesno će oni reći, ma ne, šta hoće ti neki crnogorci, lažna crkva, sve to u redu, ali suštinski, čekaj, ako on njega mora da štiti vojska, pa on isto kod je neki general, kod je predsjednik, nije to onda duhovna moć, to je čista materijalna sila. Smešno mi se. Zar ne mislite da ga možda ne bi likvidirali? Kada bi pošao bez pancira pešaka? Pa šta ako bi, pazimo, pa naravno, pa šta? On mora da uzme taj rizik, jer on veruje ili ne veruje, veruje u vaskrsenje, veruje u besmrtnost, veruje u Hrista. Šta likvidira, šta to znači uopšte za patrijarha, ubili patrijarha, gluposti. On mora da ide na bazi vere, Bog treba da ga štiti, a ne vojska čoveče. Ne kažem da i vojska nije od Boga, ali mislim mnogo je spustio tu stan. Pustio to na vojsku i policiju, to je najniže što može. Po meni, no. Otužno. No, mnogo ste informacija dali. Mislim, vidi se, ništa to što ljudi ne znaju.
Da, onako baš značajnih i oštrih, preoštrih možda. Možda malo Ja i vi. nisam akademik, ja ne primam pola miliona mesečno pa da moram da ćutim. Ja imam svoju penziju, 40 godina staža i 6 meseci. Inače, znate, recimo, pazite, penzioni fond ima 1.700.000 penzionera, 1.700.000. Znate koliko njih je po osnovi staža? 350.000. Sve drugo je vojska, policija, agenture, SFRJ, razni koji su tako dobijali penzije za ništa. To je skandal, to ljudi ne znaju, a to je zvaničan podatak bio fonda. Zato penzioneri održavaju vlast, pa dobijaju sad po 20 evra. To je u stvari, čoveče, vlast je u penzionerima, to je da kažem, ta većina koja večito glasa zato što su oni dobili nepravedno penzije. To treba 400.000 penzije ima realno, drugo sve oduzeti to. Da ima neke pravde u našem društvu. Pa slažem se, nažalost se 100% slažem sa ovim, jer penzioneri su glasačko telo, Da. Oni omladin. glasaju za ubistvo naroda, u stvari, ali njima dobro, baš njega briga. Pa ali Strašno. mislim da nisu svesni, tako da ne može im se uzeti za zlo, jer su delimično hipnotisani mas medijima, tako da ne mogu mnogo da ih osuđujem i da im uzimam to za zlo, ali dobro. Ja ne osuđujem nikog, ja slažem, eto tu se slažemo hrišćanski. Nema tu osude, nego da se zna šta je šta. Ako je nešto svetlo, onda je svetlo. Ako je nešto crveno, crveno. Ako je zeleno, zeleno. Samo da ne sluđujemo sami sebe, čoveče, da znamo o čemu se radi. A Bog će da sudi. Bog će da namesti preko svojih neprekršivih kosmoloških zakona promenu ako treba i u srpskom društvu. Iako to nije lako, jer naši se ljudi opiru svakoj promeni. Oni bi najradije ponovo glasali za Miloševića, nego nema priliku. Strašno. Jo, Velimire, Boga mi, ovo je jedna intervjujčina, kako bi ga nazvao, Pa baš šta, ovako. pa pričamo, mislim, vidite, kod mene nema razlike između privatne i javne ličnosti. Ja ne pravim tu nikakvu razliku. Persone dramatis i idiote, što rekli stari Grci. Ne, meni je sve jedno. Šta na kraju krajeva ja imam da izgubim? Sem života koji ću svakako izgubiti na kraju prirodnog puta. Jer broj rođenih, manje broj mrtvih je nula. Prema tome je sve jasno. Jeste, jeste. Pa da, čekaj. Donekle to sam ih hteo upravo da vas pitam da li rizikujemo malo s ovim intervjuom, ali upravo ste i odgovorili na to. Šta rizikujem? Ne znam šta rizikujem, sem da me Bog pohvali što govorim istinu. Eto, to rizikujem. Ništa ja ne rizikujem. Ja sam totalni ziheraš u stvari, jer ako govorite istinu, to je ziher. Rizikujete kad lažete da vam se ne ostvari plan. E, to rizikujem. Ja nemam nikakav plan, sam govorim šta vidim i šta čujem. I šta mislim. Vidite, čovek je dužan da bude iskren. A da li govori istinu? To je filozofsko pitanje. Šta je istina? To je već ozbiljno pitanje. Ali Da. iskrenost je bitna. Ja Slažem se. kod naših ljudi, ove koje sam pomenuo, od Dragaša, Mile Alečković, Dunđera, Milana Vidojevića, ajde da ih ne nabrajam, čoveče, oni lažu. Pa dokle to? Lažu, pri čemu su obrazovani, pa skrenu temu, pa promene, pa onda se prave da su veoma kritični u nekom smeru koji nema nikakvog značaja. Mislim, to su sve tehnike, pa ja nisam blesav, ja sam, mislim, završio škole, tako da znam kako se to radi. Ali je sramota da se to radi u ovom narodu gde umiru deca, čoveče, od raka i od svega. Niko to ne primećuje. Oni sad kona 50 mrtvi, pa a koliko umire od raka? To niko ne kaže. Duplo. Svaki dan. Čekajte, a zašto? Pa zato što su nas bombardovali osiromašenim uranijumom koji ima dejstvo na duži rok, jer po Marie Curie dejstvo zračenja je odložen bioloških sistema. I to se tek sada dešava, što je 99. bilo posebno, jer je taj teški metal ušao u vodu i sad u stvari mi svi pijemo vodu koja je kontaminirana, o tome niko ništa ne govori. Onda je onaj Darko Trifunović koji se bavi kao srpstvo, on rekao, kad je NATO objavio da osiromašeni uranijum nema nikakve negativne biološke posljedice, što je čista laž. To je čista laž koju zna svako ko je završio prvi semestar fizike. E, i onda Darko Trifunović to podrži, kaže ne, osiromašeni uranijum.
I onda ja posle toga njemu ne verujem više ništa. Možda priča šta god doće. Ima naravno i tačnih stvari. Recimo, tačno je rekao vrlo zanimljivu stvar za Dodiga. A to on zna. Da je Dodig kompletnu originalnu dokumentaciju za Jasenovac predao Amerikancima. Tako da nemate više u Jasenovcu podatke koje su postojali ovde. Naprimer, on je to uradio. Pa, jer shvatate o kome se radi. On je kao sad glavni branitelj srpstva. Pa smo mi ludi ovde svi, šta mislim. Tako da, hoću kažem, sve to kad poređate sve te informacije, vi vidite da mora da se oslonite samo na sebe lično, da budete iskreni i da govorite što kažu u ime Boga. A zašto u ime Boga? Pa u ime Boga zato što Bog od nas traži da imamo savest. A savest to je da kažem sve što znam. Ja govorim sve što znam. Ako sam nešto pogrešio, ne zato što hoću da pogrešim, nego zato što sam nešto pogrešno shvatio ili video. A ovi ljudi o kojima govorim, recimo Branko Dragaš, pa on čovek hoće da bude predsednik vlade, uništio jednu banku, onu Credibel, on sad ponovo nama drži nekakvu priču o ekonomiji. Pa onda ovaj Komazec, ovaj Titov makroekonomista dogovorne ekonomije iz SFRJ, koji je pobegao iz ove Dalmacije, ovde, u stvari došao da radi za CIA. Ja vas pitam, on sada nama drži nekakvu priču o ekonomiji. A znate šta krije? Da ekonomija nema nikakvog značaja. I ako se mi dogovorimo na spiritualno, na spiritualno-mentalnom nivou, šta će da bude novac, onda ova hartija vredi milijarde, ne novac. Prema tome, novac nije glavni u igri. To treba da zna i Dragaš i Komaze, svi ovi ekonomisti koji pričaju gluposti u stvari. Ja imam milijarde iz Miloševićevog vremena, iz 93. Pa što da radim s tim? Šta da radim ja s tim milijardama? Znači, uopšte nije u pitanju novac, nego u pitanju je svest. Osnovna stvar je svest. A ta svest u ovom našem trenutku, da bismo izašli iz ove situacije, znači da bi rešili duhovnu krizu, mora biti iznad hrišćanske religije, iznad, da kažem, političkih stranaka, jer političke stranke su u suštini bande, organizovane bande koje se bori isključivo za svoj interes. To treba ukinuti. Kakve političke stranke? Šta će nam bande, bogati? Pa to se vraćamo u stvari u period hordi. To je period pre rodovske zajednice. To je period kad su glavni i najjači drži toljagu i vodi svoju horu. Znači, političke stranke i cela demokratija samo paravan u stvari za totalitarnu vlast koja je skrivena. I to je svima jasno. Ako je tako, onda ajmo da radimo na potpuno drugo, po jednom drugom sistemu. Po sistemu stručnosti. Vi, sad ja vas da pitam, ko u Nišu pravi najbolje ćevapčiće, vi znate. Ko je najbolji majstor, znate ko je najbolja kafana, ko je najbolji šnajder, ko je najbolji zubar, sve to znate. Pa šta tu ima? Nejasno. Znači, svi znamo ko nešto najbolje radi. Pa daj te ljude, pitamo nešto. Nemoj da pravimo skupštinu i budalaštine nekakve izbore koji na kraju krajeva izaberu najgore ljude, znate što kaže Sokrat. Pa kaže, jedan čovek, jedan glas. Nema ništa gore od toga. Jer najveći broj ljudi je glupih i pokvarenih, tako da će oni uvek da nadglase one pametne i talentovane i uvek će imati najgoru vlast koju može jedan narod da ima. Dakle, ovaj narod nema vlast koju zaslužuje, nego najgoru vlast koju može da izabere iz svojih redova. To bi ja korigovao Marks. Kaže, narod ima vlast koju zaslužuje. Ne, narod ima najgori deo, da kažem, tog mnjenja bira u stvari vlast koja jeste. Tako da u srpskom slučaju mi prvo nemamo našu vlast, je potpuno strana agentura od početka do kraja i kogod se tome suprostavi biva likvidiran. Znači, ko nešto pokuša da odigra u okviru tog sistema, to je vrlo slično kao da u nekoj mafijaškoj skupini ili bandi vi sad odjednom počete svoju igru. Pa to ne dolazi u obzir. Mislim, tog trenutka budete eliminisani. Prema tome, cela stvar je vrlo, vrlo jednostavna, narod treba da gleda isključivo sam sebe. Znači da u ovom okviru, u okviru ovoga sistema pokupuje zemlju. Prvo, ne treba da je prodaje. Vidite, kad je bito pitanje prodaja zemlje Rio Tintu, kako je pobuna. Znači, postoji ta svest o tome da meni ta zemlja omogućava moju sigurnost, moj suverenitet, moju slobodu, da ja mogu da imam slobodnu volju, zasadim paradaj, zasadim krastavac. Došlo je do toga. Dakle, došlo je ne samo do smene Vučićevog režima, nego došlo je do smene u stvari jednog kolektivnog arhetipa našeg naroda,
a to je bilo poverenje u crkvu i državu, kakvo tako da će ona nekakve nacionalne interese da ostvari, a to je, da kažem, za to je kriv Milošević, jer posle komunizma on je dao tu lažnu nadu, uveo nas u rat i u stvari ovo je produžetak tog sistema, jer Vučić je direktno čovjek Miloševićevog perioda. Znači, nema nikakve promene politike i svi su ovde radikali, apsolutno svi. Čak i Miroljub Petrović je bivši radikal. Ovo je što priča nešto o crkvi, ovo je ono kao moralu, ma daj čoveče, gde radio si za CIA i dan danas radiš, jer si adventista, jer sve sekte u Evropi drži CIA i sad ti meni pričaš tu neku moralnu priču. Pa to je pokvareno do srži Boga. Pa ne može tako. Mislim, moraju oni malo da se priberu. Tako da u ovom trenutku u stvari ide velika smena, ide smena jako duboka, znači smena arhetipa, smena podsvesti i svesti jednog naroda koji će, da kažem, konačno da shvati da je u stvari ta ekološka svest jedino što niko ne sme da, čemu niko ne sme da se suprostavi i ne može. Ne može jer to je prirodna sila. I to je taj moment i vidim da Novak Đoković je to shvatio i da on to podržava. Ja mislim da je to jedan izuzetan čovjek. Ja stvarno njemu sve desetke, apsolutno. To je jedan spiritualan čovjek koji je to desilo se da je i teniser, prvi teniser u svetu, pa je to instrument u stvari kojim on može da utiče na ljude, jer svi kažu čekaj, on je svetski prvak, prosto ljudi strahovito cene sport, ali on taj uticaj divno, divno, da kažem, rasprostire i na druge domene. I vidjet ćete, ovo što je on podržao, recimo, ovaj ekološku misao, nije on podržao ni jedan pokret, ni poziciju, ni opoziciju. Ne, on je samo ekološku misao koja je ukorenjena u osjećanje sebe, zemlje, kosmosa i univerzuma kao harmonije, kao harmoničnog sistema. On je podržao harmonični sistem. To će biti čovjek koji će mnogo značiti u tom preokretu posle aprila. Mislim, znači će u stvari za ujedinjenje narodne svesti. Definitivno da. Velimire, hvala puno što ste gostovali danas. Dali ste baš onako dobre i značajne i veoma oštre informacije, tako da... Zajedno pobeđujemo, profo, sve, ba gotovo, pa mi smo pobeđili, kraj priče. To oni ne... I žao mi je mojih neprijatelja i vaših i uopšte naših neprijatelja, jer nemaju nikakvu šansu. Mi smo ziheraši, jer za nas radi Bog i kosmos. Malo li je, treba li još nešto? Slava Bogu. Hvala Velimire na gostovanju i eto, hvala vama. Do slušanja na narednom intervju. Svima želim sve najbolje. Zapratite kanal Profa Podcast, pratite eto i Velimira, još ćemo se družiti, tako da hvala još jednom i s Bogom. Prijatno.